11 sati i 14 minuta, ukoliko dobro vidim, pratite emisiju Tesno Kanabe. Malo čas smo pričali o našim mlađim sugrađanima, ali nikako ne smemo da zaboravimo ni naše najstarije sugrađane. Kao što vam je poznato, oktobar se već godinama unazad obeležava kao mesec starih. Da to obeležavanje protekne u najboljem redu i da bude puno različitih sadržaja, brinu se ljudi u gerontološkom centru u Kikindi. Proteklih godina bila je organizovana likovna kolonija tim povodom, a tako je i ove godine. O tome pričamo u narednom segmentu emisije Tesno Kanabe. Sa nama u studiju su direktorka gerontološkog centra Milena Radenova. Dobar dan, dobrodošli. I slikari, učesnici kolonije, to su Maja Raleva iz Makedonije, Vilhelmina Jovanović-Wolf iz Kraljeva i Goran Ostojić, vid slikar. Gledala sam da ispoštujem rodnu ravnopravnost, da prvo predstavim dame. Dobar dan, dobrodošli. Evo na početku, direktor kada nam kaže, vi organizujete, možemo reći, već tradicionalno likovnu koloniju. Kako to izgleda ove godine? Da. Mi smo sinoć, propratio je medijski, verovatno, mi smo sinoć imali retrospektivu 10 godina kolonije u Narodnom muzeju, trajeće od 14. do 28. izložba. Svi građani mogu da pogledaju tu izložbu. Izložba nije prodajnog karaktera, izložba je neprodajnog karaktera iz razloga što na neki način ne možemo da otuđimo neka platna i neka dela, da ostaje to ipak u gerontološkom centru, ostaje, tamo je izloženo samo 60 platana, međutim mi imamo 360 platina. Znači, 300 platina je ostalo u ustanovi. Kolonija traje ovog puta 2 dana, znači danas je počela kolonija, kolonija sa 27 učesnika i sutra će trajati. Imamo sada nove učesnike, imamo 11 novih učesnika, videli su, to su ljudi sa iz raznih krajeva, iz Srbije, iz Makedonije, iz Vojvodine, naši sugrađani iz Kikinde i tako dalje, tako da će ostaviti svakomu jedno platno, to nam je već 27 novih platana. Pa lepo, zaista lepo zvuči. Ovo su učesnici koji su iz različitih gradova. Ajde da pitamo gošće iz Makedonije, otkud vi ovde kod nas, ipak je trebalo prevaliti, da kažemo, duži put i doći ovde u Kikindu? Pa da, meni je drago kao umetnik da dođem i da imamo neka, da kažem sad, međunarodnu saradnju koju što, i nadam se da to će da produži i dalje da bude. Drago mi je kao umetnik što sam ovde, što učestvujem u ovoj likovnoj koloniji, mada sam prvi put ovde, tako da... Od koga ste čuli za ove događaje? Ovde sam na poklonjenju na gerontološkom centru i od kolege koje što sarađujemo od Srbije. I pretpostavljamo, niste se puno dvoumili? Pa ne, ne, ja sam uvek, znači, da dođem i da, eto, da sarađujem sa umetnici od celog sveta, tako da. Gorane, vi ste takođe prvi put ove godine ovde sa nama u gerontološkom centru. Kakvi su vaši utisci, otkud vi sa nama, da kažem? Ja sam već bio u nekim gradovima u Somboru, je tako, ovde po Vojvodini, a ovo je prvi put u Kikindi, prijatno je iznenađenje. Pristup je ovako baš, što se kaže, na finom i zavidnom nivou. I interesantno je to što je gerontološki centar. To vas je privuklo, je li tako? Pa privuklo je zato što se bavim istraživanjem interaktivnom umetnošću. Znači, ovde će imati priliku da vide i posmatrači sa strane, a i ljudi koji su u centru, da sami komponuju slike. Znači, to je nešto novo, gde će moći dve slike da komponuje svaki dan i da prave neku novu kompoziciju. Pravim se tim istraživanjem, znači ima neki vrsta art-terapije, eto, tako da. Vrlo zanimljivo. Jeste, i video forme i tako, ali sad ćemo prikazati samo ovo što može ručno da se pomere. Pretpostavljamo da će biti sigurno onih koji će zaista biti obredovani ovako jednom vrsti interakcije, ali tako? Pa, ja mislim, pošto je to za sve uzraste, znači, može malo dete da učestvuje, znači, ne morate da znate ništa o umetnosti da bi učestvovali u tom kreativnom procesu, što je i cilj. Bitno je da ste tu i da imate dobru volju. Da ste tu i da okrenete sliku i da uklapate jedna vrsta onako kao lavirinta, što bi se rekla, koji rešavate sami. Vilhelmina iz Kraljeva. Da.
Kažite nam kakvi su vaši utisci, kolonija je zapravo, kao što reče direktorka, počela zapravo danas, jel tako? Bićete sa nama narednih dana ovde? Da. Ja sam, isto što kaže kolega, ja sam bila tako po nekim gradovima ovde u Vojvodini, u Subotici, u Novim Kozarcima, ali prvi put u Kikindi. Sa velikim zadovoljstvom, pogotovo što se radi o gerontološkom centru. Dobili smo poziv od gospođe da dođemo da učestvujemo sa svojim umetnicima, jer sam ja i predsednik jednog likovnog udruženja koje je sa sedištem u Jagodini. Ovo imamo puno umetnika, ja sam stupila sa nekim kolegama u kontakt i onda sam pitala da li hoće, da li su zainteresovani za tako jedan humanitarni karakter. Obradovani su bili, pristali su da dođu, normalno. Ko bi odbio tako nešto? Koja će vaša dela naši gosti moći da vide? Pa, uglavnom, bit će razne tehnike, slikarske tehnike radit će da bude. Imamo čak jednu koleginicu koja radi keramiku, koja posebno to radi s nekim visokim temperaturama, peće neke posebne, ali ona, pošto ne može ovde to da radi, ona je donela neki svoj rad, tako da pokaže i da prikaže ono što radi. Eto, to je ono. Zanimljivo, jedan događaj. Gorane, da li je lakše slikati na neku određenu temu i da li ste uvek inspirisani za slikanje? Pa znate kako, profesionalac, čovjek koji živi od umetnosti, on je uvek inspirisan. Znači, inspiracija je izmišljotina lenjih ljudi. U istoriji umetnosti, ljudi koji su stvarali, oni su uvek stvarali. Čak i kad sanjaju, oni stvaraju. Tako da, onako kako živimo, tako i stvaramo i tako će biti i ovoga puta. Neki moji utisci koje sam doživio ovde, ja ću pokušati da transponujem umetničko delo koje ću stvoriti. I to će biti i skulptura, neće biti samo slika, znači za to kratko vreme ćemo imati baš onako jedne segmente za komponovanje. Biće raznovrsno. Biće svakako. Direktorka, kažete nam, vi zapravo, čini mi se, nemate problema kad zovete, tako mi stičemo utisak, kad zovete umetnike, čini nam se da je tako bilo i proteklih godina, da se oni rado odazivaju ovako jednoj humanitarnoj akciji. Pa vidite, da vam kažem nešto, da je to 120 ljudi, novih 120 ljudi za ovih 10 godina da je prošlo kroz jedan gledalički centar, od 120 slikara imamo slike. Tako da nije bio nikada problem stupiti u kontakt sa ljudima koje nađete na sajtu, koje nađete da se bavi umetnošću, koja stupi se s njima u kontakt, oni vrlo rado se odazivaju, jer imaju, osetim verovatno i ja neku na daljinu žicu ljudi koji imaju u sebi humanosti, koji hoće da pristupe tome i nikada nisu pitali, verujte, da li to nešto košta, da li treba ovo ili ono. Jednostavno pripremimo im platna, to je to što mi možemo da uradimo, pripremimo platna i ništa više, i njihov rad, njihova kičica, četkica i tako dalje, tako da se stvaraju tu. Ambijent je vrlo prijatan. I korisnice druže, evo to je što neka nova tehnika. Kako korisnice reaguju? Sad nisam tu da ih pitamo, ali postavljam da je tu posebno zadovoljstvo. Evo, vi su krenuli, oni dolaze, oni malo sad bojažljivo to dali, kako ovo, ne poznaju ljude i tako dalje, sve to. Ova tehnika što je Goran doneo i što će da pokaže, to je nešto predivno. Znači, da korisnici mogu sami, jer imamo mi ljudi koji uzmu kičicu pa rade zajedno sa njima, mislim, oni će videti to. Da sami mogu da konstruišu slike, da rade, da što kaže, menjaju to iz dana u dan i da to bude njihovo neko delo i njihov neki uspeh. One se raduju onome svemu što i one urade i što je njihov uspeh. Znači, ne samo ono što stigne da gotovo, nego ovo je perfektno nešto što će Goran da prikaže i što će da im ostavi kao nešto, da oni svaki dan mogu da menjaju tu oblik, da menje ovo, i ja još nisam upoznata s tim, tek treba da me upoznaju sa tim. Tek ćete videti o čemu se radi. Tek ćemo videti kako to izgleda. Hvala što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Hvala. I ovom prilikom i da pozdravimo sve korisnike gerontološkog centra i starog i novog doma. Znamo da i među njima ima puno naših redovnih gledalaca, da nas prate i da podsjetimo gledalce da je u Narodnom muzeju, dakle, retrospektivna izložba otvorena do 28. oktobra. Tako da prošetite do muzeja i pogledajte.